Imate brkove pre mene. Kome treba danas da pali vatru kresivo? Ko danas ide po vodu na izvor? I ko u današnje vrijeme radi sve ručno, kopa, seče, dubi, gradi, služi se primitivnim alatima? Ko se kupa hladnom vodom i priprema hranu na vatri? A on to radi. Ja se zovem Jovan Bjelanović. I to radi iz hobija. Samo, ko zna, možda jednog dana civilizacija stane i sve se vrati na početak. Jovan Bjelanović živi u Kaću, kod Novog Sada. Dobar je u svim zanatima i ljudi ga traže. On je pre svega umetnik u izradi egzotičnih predmeta. On pravi lukove i strele, kanue od drveta, držalje za noževe i sekire. Vešti je i kao graditelj brvnara, šta god da je od drveta, kamena, kože, i sve radi više kao umetnik, pa tek onda majstor. Kada je došao do komada zemlje na planini Tari, kao da je pronašao raj za sebe. Kako je bilo spavanje? Odlično. Ujutru pesma budi, nema šanse da se spava dalje. Kako svanjava, tako ptičice počinju. Mm. I to je najvećim intenzitetom pevaju ujutru kad počinje sunce da se rađa. Sada će sve svoje veštine upotrebiti u realnim okolnostima. Na ovom proplanku osmislio je život po starim pravilima. Pre svega uz poštovanje prirode i oslanjajući se samo na svoje veštine. Upotrebljavaće ono što se nađe na terenu. Najlakše je reći preživljavaće. Mada on to ne smatra preživljavanjem. Ja ne preživljam, da kažem, to je neki život. Da bi preživio čovjek, u principu treba da pronađe hranu, ali živjeti u prirodi, treba čovjek da zna, da ne samo da pronađe, da proizvede hranu, da napravi sebi sklonište i da napravi odeću. To su sve naši preci nekada radili, tako živjeli. Mi to sad, da kažemo, zovemo preživljavanje, ali to je u stvari način života nekada. Jovan sa porodicom živi u Kaću, a samo kada mu dozvoli slobodno vreme, dolazi na ovo svoje parče planete Zemlje i živi na stari način. Nekada sam, a nekada sa kompletnom porodicom. A tu su i tri sina i supruga.
Jovanov način življenja doveo ga je do originalne ideje. Pošto mu treba krov nad glavom, odlučio se da napravi jurtu. Šta je jurta? To je mongolski šator i koriste ga svi narodi centralne Azije. Jurta se pravi od drvenih pritki, od platna i kože. Sistemom vezivanja i sklapanja, jurta je tako konstruisana da je može sklopiti i rasklopiti samo jedan čovek. Lako se prenosi sa mesta na mesto, a što je najvažnije, odoleva svim vremenskim prilikama. Jurte su izmislili nomadi, stočari Azije, i dan danas su u upotrebi. Pre mnogo godina ja sam imao prilike da spavam u jurti u Tadžikistanu. I naravno, ta noć se ne zaboravlja. 4 sata spavanja i dosta. To je dosta. Na planini to je dosta. Jovan je napravio ovde i podigao svoju prvu jurtu. Koristio je samo uputstva sa interneta. Prvo je izravnao podlogu, oivičio je kočevima u idealnom krugu. Preko sloja zemlje uradio je izolaciju od piljevine, kreča i na kraju sve podaščao. Na toj podlozi kasnije podigao je jurtu. Jovan je ovde provodio i najhladnije zimske dane. I kako on kaže, jurta je položila ispit. I naravno, odmah je postavio slike na društvene mreže, a reakcija njegovih pratilaca bila je ogromna. Mnogi su poželeli da provedu par noći i dana u njegovom društvu, valjda je ljudima proradio davno zaboravljeni instinkt za preživljavanje. Dakle, Jovan je shvatio da mora da podigne još jurti. Preko zime radio je vredno, sklapao i uvezivao pritke. To je dug posao, a on ga je podelio sa sinovima. Sa prvim prolećnim danima, delovi jurte osvanuli su u podnožju planine Tare. Za razliku od one prve jurte koju je podigao, ove sledeće bit će na platformi. I zato je morao da izbuši dublje rupe u zemlji i da pripremi stubove. Od početka Jovan sve radi ručno.
sa alatom koji je sam napravio. Mnogi to znaju, bagremovi stubovi su nezamenjivi. Ovi stubovi će većim svojim delom biti u zemlji. Radi dugovečnosti, stubovi se nagore. U idealnom krugu stubovi se povezuju kasnije daskama. Tu će se postaviti platforma. Ove daske će se kasnije presvući izolacionim platnom, pa tek onda će doći daska za patos. Kada je platforma završena, onda ide onaj lakši deo posla, a to je podizanje jurte. Sad pusti mene. Iako je Jovan dovoljan da sam podigne jurtu, mi smo mu se našli pri ruci. Jednostavno. Vidi kako se namješta samo. Epa, nisu oni džabe bili nomadi. Evo jurta, sada se to dobro vidi, je sastavljena iz nekoliko delova. Ovo je konstrukcija koja će činiti zid jurte. I ona se sastoji iz dva dela. A vrata su reper. Svaki deo razlači se do punog kruga. Da. Koliko ti je trebalo vremena da napraviš ovu stranicu? Pa, da računam, ajde, napravio sam dve jurte, trebalo mi je sve zajedno negde oko 3 mjeseca. Znači, za jednu mjesec i nešto da... Da, ali je stvar u tome što sam ja radio tradicionalno. Znači, ovo su oblice koje sam ja rezao na pola i stavio sirove da se u konstrukciju, da se osuše, pa onda nakon toga sam ponovo razdvajao da prešmirlam sve, da prefarbam. Vidiš sada ovo. Samo što sam ja ovo trebao, evo ovako treba da okrenu to. Okej, eto. Ćeš odmah sve da doneseš? Pa doneću,
polovinu, pa ćemo reći. Ajde, ja ću da ih raspoređujem. Da nam ne bude tu ko je tamo, ko je tu. Na svakih 30 cm vezuje se duža pritka koja će kasnije nositi krovni deo. Pritke se vezuju na spojevima, a svojim gornjim delom završit će u kapi jurte. Kapa se zove tunduk. Drugu i svežeš treću. E, sad treba malo biti strpljiv, jer sad idemo odavde, recimo, jel? Ne, sad treba ja potrefim ugao. Još ga malo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, tu. Moraš da prebaciš preko. Gde preko? Da, e, sad. Jel, ušlo? I... Da li čovjek uopšte može da bude svestan da je jedna građevina kao ova, koja nije jednostavna, jednostavna dok se pravi, ali na kraju kad pogledaš vrlo složena, nema ni aneksa. Nema kanapa na njemu. Konstrukcija postavljena. Sada slojevi kojim se pokriva jurta. Prvo, vodonepropusna folija. Taj kraj treba da izađe skroz do kraja. Da. Ajde. Ajde. Spoljno platno je impregnirano. To lutko. I ušiveno tako da bude u jednom komadu. Jovan je sve ovo sam sašio. A šta sad? Taj spoljni omotač treba samo navući preko drvene konstrukcije. Tri, četiri, sad. Kasnije ću ubaciti i izolacioni materijal. Ma nema veze. Ova strana je malo pala, moram da podignem ovaj. Treba prekontrolišeš, ja mislim da nije dignuta sa svih strana, ne mogu da priđem od granja. Na samom kraju ide takozvani poklopac. On je providan i ima mrežu protiv insekata. Jurta završena. Na isti način podignuta je i sledeća, treća jurta. Samo za razliku od prethodne, Jovan je to odradio sve sam. Znači, jedan čovek je uradio sve ovo, kopao, tesao, krojio i strpljivo slagao deo po deo. Na prastari način. Pitam se, odakle on čoveku toliko volje i toliko energije? Kao dete volio sam puno da čitam, naravno, i to su sve bile avanturističke knjige poput Zova, Deljine, Belog očnika, Jack Londona, pa ne znam, još neka literatura poput dečjih knjiga, Pet prijatelja, to starije generacije vjerojatno znaju, čitali su. Tako da ja sam svaki raspust odlazio na odmore u planinu kod rođaka, i to je meni, da kažem, uvek u iščekivanju neke avanture. A čekaj, to se sve odnosi na jedan period kad si bio dete, a ti si i danas dete. Pa u jednom nekom smislu, da. Iako imam svoju decu, naravno. Podsjećam na dečju igru. Pa pomalo, da. Ali ovo je ozbiljna dečja igra. I stvarno, kome danas trebaju veštine boravka u divljini? Pa mi smo se već generacijama povukli. Prvo iz divljine, pa sada i sa sela. I odavno smo već sišli u betonske gradove. Čemu onda povratak? Prevashodno bi trebalo da decu naučimo tim nekim zaboravljenim veštinama. Bukvalno ne moraju da nauče oni da ih upražnjavaju, ali dovoljno da vide kako se to radi. Se upoznaju. Da se upoznaju, da pa možda neko i zauli nešto.
Ajmo da. Suživot sa prirodom. Mi ni dok pričamo iza nas se stalno čuju ptičice kako pevaju. Znači sad im je polahoheća sezona paljenja, malo pa smo o tome pričali. Oni dozivaju sad jedni druge. Odvaraju se. Pa ljudi tu u gradu nemaju prilike ovog se da čuju. Jovan sada ima krov nad glavom i za sebe i za buduće goste. Ako god došao u ovaj paleo život, sigurno će izaći iz jednog i uskočiti u sasvim drugi svet. Jovan to naziva vežbanjem u prirodi. Koristim sve te veštine i tako i vežbam. Znači, ja retko kada koristim, neko će sad reći, pa to je smešno paliti vatru kremenom u ovo doba kad nam je dostupno, ne znam, šibice, upaljač ili bilo šta drugo, ali ako ja to ne budem radio, ne znam, svaki treći dan u nedelji, gubim veštinu i posle će mi biti sve teže i teže da upalim vatru na taj način. Tako da, kad je neka žurba ili nešto, naravno i ja koristim upaljač ili šibicu, ali kad imam vremena i nije mi hitno potrebna vatra, ja onda uzem pa polako uzem trud, kremen, ocilo i palim vatru ili bilo šta drugo, streličarstvo, ne znam, vežbam građanje, lukom i strelom, bacanje, popio. Ti se spremaš jednog dana da dođe do neke situacije kada ćemo morati da preživljavamo. Znači, ti za to spremaš? Iako ja poznajem i koristim sve te veštine, pitanje kako bih se snašao u nekoj težoj situaciji, ipak je, pored svega toga, koliko čovjek dobro poznaje i može da koristi neke veštine, bitna je psiha čovjeka. Znači, treba psihički biti stabilan i izdržati sve te neke stvari, pa onda na kraju sve dolazi na svoje. Znači, kada veštinu pretvorite u rutinu, tek tada stvara se samopouzdanje. A mentalna sigurnost je najvažniji uslov opstanka u prirodi. Ako dođe do neke panike, teško da može, čovjek kad se uspaniči ne može da upali ni vatru, kamo ni nešto drugo. Nešto, da ulovi neku životinju ili bilo šta drugo. Mislim, inače, mi kad kažemo, loviti životinju, pogotovo na te primitivne načine, nisu lovci nekada svaki dan ulovili životinju. Nekada je prošlo po nekoliko dana da ne jedu ništa. Samim tim, oni su ne samo bili lovci, oni su bili lovci sakupljači. Oni su jeli sve ono što im je priroda pružala, znači od plodova bilo koje vrste što mogu da nađu u prirodi, od pečuraka do orašastih plodova. Semenke. Semenke, jeli su i crve. Zna se da je naš predak čovek pre civilizacije dnevno hodom prelazio od 10 do 15 kilometara, da je jeo u proseku šaku semenki i da je samo povremeno uspevao da ulovi i pojede meso. I sada ako tvoji prijatelji ili kogod gosti dođu, imaće priliku da pored tebe uživaju u tom nekom zaboravljenom vremenu. Pa da kažemo, to će biti vatra. Da, bit će kombinacija nekog modernog i zaboravljenog vremena. Ne mogu da očekujemo od ljudi da bukvalno žive kao u kamenom dobu, ali bit će tu, da kažemo, neki uslovi savremenog života, tuševi, toaleti, bit će kuhinja gde će moći da spremaju hranu, neće morati da spremaju hranu direktno na vatri kao sada. Znači, bit će peć za hleb, ali peć tradicionalna, zemljana peć. Tako da, uz neku, da kažemo, kratku obuku, svako će moći sam sebi da pripremi hleb u toj peći. Budući gosti ovog paleokampa bit će ujedno i polaznici kursa za boravak u prirodi. Jovan će biti njihov vodič, a ideja je samo jedna. Kao što sam rekao, što više vremena provede izvan jurte. Jurte bi trebalo da služe samo da se prespava u njima. Iako su, da kažemo, neobično i lepo je u njima provoditi vreme, ali dovoljno je to što se prespava i što se ujutru, što je odsluša, da kažemo, ova simfonija. Tica. I uveče pred spavanje, a ovo ostalo, bit će tu nekih šetnja, obilaskih pećina i tako, svašta nešto pomalo, naravno. Koliko bude vreme dozvoljavao i koliko bude imao vremena da im posveti. Umeđu vremenu Jovan je pripremio zemljanu peć, a doveo i vodu sa izvora.
izgradio je posebno mesto za tuširanje i toalet. Na centru ovog paleo kampa biće veliki letnjikovac, gde će se uz vatru odvijati društveni život. Svi koji ovde dođu, naučit će da gađaju lukom i strelom, ili recimo da pale vatru kresivom. Mogu sami da naprave predmete od drveta i naravno da iskoriste ovu zemljenu peć, jer ona daje najukusnija jela. Odakle interes ljudi za ovakvim načinom života ili ti ovakvim odmorom? Čini se da smo svi željni ovakvih izolovanih mesta, željni smo ognjišta, mirisa prirode, da umesto gradske buke slušamo ptice danju, a sove noću. Jeste, život nam se promenio, u stvari internet je sve promenio. Hoćemo li zaboraviti ovaj iskonski život i početak? Naravno, ne smemo zaboraviti da ma gde živeli i danas zavisimo i od zemlje i od prirode.